9 sati i 8 minuta, eto, najavili smo u prethodnom satu da ćemo u ovom satu imati i gosta, sa nama je gošća Margareta Sekulović, direktorka osnovne škole Sveti Savu Požarecu. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Eto, najpre koristimo ovaj priliku, pošto još uvek sve to negde sveže, pretpostavljam i vaši utisci, da čestitamo na dobijanju oktobarske nagrade, da povodom oslobođenja grada Požarevca, jedna jeste od tri dobitnika uz dve ustanove, ovaj, tako da eto, čestitamo vaš trud i rezultati su postali vidljivi i svim građanima Požarevca i onima koji možda nisu znali do sada šta radite. Hvala vam na čestitkama i ja bih se zahvalila i mojim predlagačima, odnosno mom kolektivu, nastavničkom veću koje je mene predložilo, zatim školskom odboru koji je podržao taj predlog, kao i direktori svih osnovnih i srednjih škola grada Požarevca koji su takođe podržali tu moju, da kažem, kandidaturu i predlog za oktobarsku nagradu. I da, i sada kada stojimo pred tom nekom činjenicom i podatkom koju ja nisam znao da vas je i kolektiv između ostalih predložio, to onda onako je i kvalitet više uzevši u obzir da zato uvek postoji ta neka večita borba između pretpostavljenih i podređenih u nekom kolektivu, a kada vas vaši saradnici predlože za tu nagradu kao direktorku, onda je to još jedan kvalitet više. Sad nam recite, onako mene lično interesuje, kako se osjećate kao eto dobitnica oko jedne nego najveće nagrade koju može neki poželjeni dobiti od svog rada? Pa naravno da sam ponosna i srećna sam zbog toga. Međutim, to meni samo nekako daje i elan, da kažem, i veter u leđa da i dalje radim i da i dalje pokušavam da doprinesem na svoj način i ono što je u mojoj mogućnosti u oblasti u kojoj sam ja, to je u oblasti obrazovanja, a sve za dobrobit naše dece. Sada je to i obaveza, je li tako? Negde tako u neku ruku uzevši u obzir da zaista malo ljudi generalno dobije tu nagradu, evo ove godine samo vas troje, to čestitamo i ostalim dobitnicima, Aleksandru Đokiću, Maši Rajić, naravno. Da. I Požarevačka gimnazija, sportski centar Požarevac, dakle, to dva dobitnika iz neke oblasti obrazovanja i prosvete ove godine su dobili. Pa jeste, naša škola je prošle godine imala značajan jubilej, 110 godina postojanja, međutim, zbog te aktuelne epidemiološke situacije, mi to nismo obeležili na neki, kako je trebalo, da kažem, pompezniji način. U svakom slučaju, Požarevačka gimnazija je ove godine proslavila 160 godina postojanja i to su škole koje traju, koje imaju svoje uspehe, koje kao što je gimnazija pohađaju dobri učenici, učenici koji se i obrazuju i školuju za nastavak školovanja i oni stvarno nekako pronose taj dobar glas o našoj gimnaziji svuda gde god odu na bilo koji fakultet, njihovi rezultati ne izostaju, znači, a to je ono što su dobili u bazi, da kažem, u svojoj školi. Jasno, da, to je sad neraskidiva stvar, dobre osnovne škole daju i dobre srednje škole i gimnazije, u svakom slučaju eto imamo i školu iz Lučica, on je 180 godina postojanja i taj neke tradicije, odnosno godine postojanja, ipak govore o tome da menjali su imena, nazivi škole i forme, ali ne... Da, jeste, i to je tačno. Škole treba da postoje, nažalost, dece je u selima i u gradovima sve manje i u stvari samo je broj učenika važan za opstanak jedne škole. Tu se ne radi o volji škole ili da ta škola egzistira ili ne, nego prosto ako imaš resurs, tu si, ako nemaš... Apsolutno, sad izbjegao bih taj, ono, ali ako imate sirovine, odnosno te neke mlade ljude, onda imate i čemu naučiti. Ovo je sad odličan šlagvor za sledeći ovaj deo našeg razgovora, odnosno temu. Ne možete da utičete
utičete na broj dece, ali možete da utičete na kvalitet i nivo obrazovanja. Vremena se menjaju i jedna od stavki koja je onako upisana već u vaš rezime i vašu biografiju, biografiju vaše škole, jeste učestvovanje u zanimljivim projektima koje generišu obrazovni sistemi iz čitave Evrope. Konkretno, evo, juče baš smo mi, mislim na medije, prisustvovali i prijemu u gradskoj kući đaka i nastavnika iz Italije, Španije, Turske, Poljske. I Portugalije. I Portugala, da, Portugalije. I, ovaj, a oni su tu zahvaljujući vama i programu Erasmus Plus. Pa jeste, mi smo poslednjih 6-7 godina uključeni u programe, u programe Erasmus Plus i u projekte koje podržava finansijski taj program, i prvo smo stidljivo nekako krenuli u sve to, odnosno i status Srbije na samom početku je bio takav da su mogli da idu samo nastavnici na job shadowing ili na kurseve. Učenicima nije bilo u prvim godinama implementacije Erasmusa u Srbiji omogućeno da putuju. To je kao predvorje tako tog jeste programa. Jeste, kako se menjao status Srbije, tako smo nekako i mi uhvatili kao škola korak sa tim i počeli smo da pišemo projekte koji se odnose na mobilnosti učenika i nastavnika, i nama su zbog kvaliteta onoga što smo osmišljavali ti projekti i prihvaćeni, tako da su to, to je veći broj projekata koji mi realizujemo trenutno. Imamo 5 projekata koji su u toku i imamo i projekte u okviru osnovnog obrazovanja odraslih. To su projekti koji se odnose i na multikulturalnost i na prihvatanje različitosti, to su i ekološki projekti, i trenutno ovaj projekat koji, za koje je trenutno ova mobilnost organizovana, projekat Svetla kamera akcija, gde se deca u okviru tog projekta uče da snimaju materijal, da taj materijal mogu da sastave u film i da to postave na YouTube, i na taj način hoćemo da im pokažemo da YouTube kanal može da se koristi i treba da se koristi i za sadržaje koji su edukativni, koji prikazuju kulturu, tradiciju, običaje jedne države. Tako, kao neki svojevrsni putopis. Oni to sad imaju prilike, uzivši obzir da su u eto, drugoj zemlji, pa im je verovatno sve interesantno. O tome ćemo nešto kasnije. A ovaj, i čini mi se da je to negde poruka da eto, mladi sada zaista svako od nas, imajući mobilni telefon, ima i kameru i mogućnost da montira, ali negde svidamo liniju manjeg otpora, pa nešto, eto, slikamo sebe na nekim mestima, slikamo jela koje jedemo, naravno je to, ali eto, ne idući liniju manjeg otpora, možete snimiti neki zaista interesantan sadržaj, a da bude negde i edukativan, pretpostavljam. Jeste, da. To je, suština jeste u tome, i to deca rado prihvataju i vole to da rade, ali eto, to ovo je sada usmereno. Usmereno od strane nastavnika i oni koji to znaju, i stručnjaka iz te oblasti. Ili ljudi koji nisu išli linijom manjeg otpora, nego su jednostavno neke svoje veštine, neki svoj kreativni rad pretočili u to da to snime i da prikažu drugim ljudima, i tu imamo i saradnju, mi konkretno sa roditeljima koji imaju svoj YouTube kanal, i koje konkretno naš roditelj se bavi kuvanjem i to prikazuje. Ima posvećen kanal, vi ste im obezbedili prisustvo, da? Jeste. I on je kao predavač, odnosno ta majka, da, majka je bila predavač, i pokazala deci od početka do kraja kako se snima jedan video koji se odnosi na pripremu jednog jela. I onda smo došli do situacije i trenutka gde ste vi eto negde
pa onako ne podsvesno, već onako što bi se reklo ne baš ni direktno promovisali neku srpsku kulturu i tradiciju, uzevši u obzir da su eto mladi iz čitave Evrope pravili slavski kolač. Da, ona njima je pokazala kako se pravi slavski kolač i kako se prave ukrasi za slavski kolač i to su sva deca imala priliku da naprave i posle i da snime to što su napravili da bi to pretočili u... I nešto što je nama uobičajeno, njima je bilo interesantno, da ste govorili o tome da su bili oduševljeni ovaj time. Oni ukrasi, tako, hajde, hleb je hleb, ali ovo je ipak posebno s nekom. Ukrasi, to je posebno, stvari, to je nešto što je naša tradicija, naš običaj, da. Naša kultura. Da se vratimo opet na mlade, pa ćemo eto kroz te neke dane koje ste vi njima priredili, odnosno organizovali, govoriti i o čitavoj posti. Ona je počela kada? Kada su došli? Oni su, inače, da kažem, svi ti projekti i mobilnosti u okviru projekata traju 5 dana. Uh-huh. Znači, od jedne nedelje, od ponedeljka do petka. Gosti stižu najčešće u nedelju i vraćaju se u subotu. Uh-huh, uh-huh. Znači, ali 5 dana imaju aktivnost. Dobro, dakle, oni su već prešli pola, što bi se reklo kod nas. Imali su prijem, rekli smo, kod predsjednika Skupštine grada Požarevca. Izuzev toga, eto, ja sam saznao od vas, danas su na jednom proputovanju kroz ostale opštine Braničevskog okruga, konkretno tu je Veliko Gradište, Golubac. Da, idu Viminacijum, obilaze Viminacijum danas, Postolac. Idu Golubačku tvrđavu, zatim se vraćaju na Srebrno jezero i u povratku obilaze Ramsku tvrđavu. Prvi dan kada gosti dođu, najčešće je rezervisan za dobrodošlicu. Uh-huh. I tu mi organizujemo uvek neki program dobrodošlice. Tako, ne, to je ponedeljak, prepodne jeste. Zatim idu obilazak grada, obilaze muzej, galeriju, nekada idu i na čačalicu, sve zavisno i od vremenskih uslova i od toga kako se uklopimo. Drugi dan njihovog boravka obilaze Beograd. Uh-huh. I treći dan boravka imaju radionice i prvog dana imaju radionice u školi, naravno, i trećeg dana imaju radionice u školi kao što su imali i juče. Zatim najčešće imamo prijem kod gradonačelnika, predsjednika Skupštine ili člana gradskog veća Gorana Nestorovića, zaduženog za prosvetu. U svakom slučaju lokalna samouprava nam uvek izlazi u susret i sa zadovoljstvom prijem naše goste i to uvek njima bude izuzetno svečano, izuzetno lepo i svi baš ponesu neke vrlo, vrlo pozitivne utiske sa tog prijema. Da, i naše gradsko zdanje je jedno najlepših, zaista to. Jeste, i to je nešto što njima tako ostaje baš u sećanju. Zatim uvek obilazimo Ergelu, Ljubičevo, i u poslednje vreme, zahvaljujući konjičkom društvu Knez Mihajlo, mi imamo mogućnosti, priliku, i ja im sa ovim putem stvarno zahvaljujem, da ti naši gosti imaju prikaz Višeboja i obiđu na hipodromu postavku, trofejnu salu, jeste, i ono što ostavlja utisak i što je isto jedna vrlo lepa stvar, to je što deci omogućavaju jahanje. Da. I to je stvarno... Neki od njih po prvi put, pretpostavljam. Da, po prvi put. Oni su juče stvarno bili baš oduševljeni. Videli smo i neki snimak, ja moram da vam kažem. Neko je postio, ne znam sada tačno ko, ali negde šetajući internetom vidio sam gde su oni bili zaista oduševljeni i koliko pažnji su konjima i tako ovim psima su isto posvećivali pažnju. Zaista, ono ne može da se oglumi. Jeste, tako da, eto, današnji dan je uvek Viminacijum, Golub,
stubac to što ima još mnogo stvari u Srbiji koje mogu deca da vide, ali mi se moramo ograničiti na ono što se nalazi na našoj dobro, teritoriji. Dobro, da, imamo sreću, prestonice je blizu, a i ti neki sadržaj iluminacijom. I sutrašnji dan je rezervisan za završne aktivnosti, za radionice, za izradu zajedničkog velikog logoa projekta koji je na velikoj tabli i tako da... To su produkti, da tako kažemo ovog. Znači, produkti, taj logo, imate da, filmiće ili tako neče? Jeste, o učešću dobijaju sertifikate svi i učenici i nastavnici. Tako da, pored svih tih aktivnosti, ono što je mnogo važno i ono na čemu mi svi radimo, to su ta drugarstva koja se razvijaju i te veze koje ostaju među decom i to je stvarno izuzetno. A da spitam, su to uvek različite deca koje idu ili su ne, mi smo, pošto mi imamo veći broj projekata, mi smo od dece zatražili da oni napišu motivaciona pisma i deca su, naši učenici, pisali motivaciona pisma gde su naveli u kom bi projektu želili da učestvuju. I razloge zašto. I razloge zašto. Mi smo ih po tome nekako izabrali, da, i selektovali, tako da ono što se od ti učenici koji su u tom projektu, oni su uključeni u sve te aktivnosti i kad su putovanja u pitanju i kad je prijem gosti u pitanju i bilo koja druga aktivnost koja je vezana za taj projekat. Druga deca su uključena u neki drugi projekat i tako. Eto, i ne samo deca, nego i nastavnici su morali da napišu motivaciona pisma da bi učestvovali i to je nešto što nekako i među nama ne stvara, da kažem, lošu atmosferu i tu nemamo nikakve dileme. Na kraju krajeva, da niste to tako dobro organizovali, ne bi vas ni kolektiv predložio za onu nagradu. Hvala. E sad, onako, pokušat ću da predvidim pitanje nekog Požarevljanina koji možda nije išao u vašu školu, ali eto, ono što bi ga interesuo u ovoj priči jeste šta te neke naše, ne samo mlade ljude koji učestvuju, učenike, već i nastavnike, najviše interesu Požecu. Evo, konkretno, meni je bilo zaista čudno kad je bio neki projekat volontera, to su bili malo stariji učesnici i svi su rekli kada sam pitao njihovu vođu tog projekta, inače naš čovjek, šta im se najviše svidjelo u Požarevcu, listom govorili gradski park. I sada negde nama to promiče da je to neki naročite lepote gradski park, ali njima je možda zbog i zgrade načelstva i parka izuzetno izgledao. Šta je njima privuklo najviše pažnje? Rekli ste hipodrom, više boje. To je, to za sada hipodrom sigurno je broj jedan. Jer prosto i više boj i to znamo svi da je to jedino. Yes, ali nekako smo se mi navikli na to i nije nam možda toliko zanimljivo. Da, i nije nam toliko ekskluzivno, da kažem, ali to jeste stvarno ekskluzivno i učestvujući u nekim i u drugim projektima i kada sam ja lično išla na job shadowing u Transilvaniju u Rumuniju, jednu školu, ja sam imala jednu prezentaciju i normalno šta je karakteristično za naš grad, za našu školu, za našu državu i tada sam navela Ljubičevske konjičke igre i pokušala sam da im objasnim da kako to, oni su posle tog nastavničkog veća na kome smo držali tu prezentaciju, koleginice i ja, rekli da bi volili da dođu na ekskurziju u Požarevac baš samo, da, baš kad su igre. Tako da je to nešto što je ipak vrlo, vrlo atraktivno i nešto što mi treba stvarno i dalje da negujemo i da podržavamo i tu nema dileme. To je, čini mi se, onako najispravniji stav gledati iz očiju ljudi koji nisu naviknuti na nešto, pa kako oni to doživljavaju. Evo, danas će imati prilike da dopune te svoje utiske, zaista prelepo i Golubačka tvrđava i sve. Jeste, sve, oni su stvarno baš oduševljeni. Baš su oduševljeni celim tim programom, što vi kažete, nam je to nekako već ustaljeno, pa možda ne možemo i ne možda
možda, nego sigurno ne možemo tim očima da gledamo, ali oni koji vide prvi put, mi njima organizujemo i vožnju brodom, pa oni vide tvrđavu i sa reke, tako da to... Da, to dolazi iz različitih kultura, evo, imate recimo Tursku, imate Portugal, imate Španiju, imate Italiju, neki su srodnjali, neki su totalno različiti po svim parametrima. Pa uglavnom su mediteranci se... Jasno, ali mladi ljudi brzo se slože i razumeju, ja pretpostavljam da tu nema nikakvih problema u tim kontaktima. Mm-hmm. Ništa, mi njih možemo vidjeti po gradu, pretpostavljam da imaju i neku slobodnu zašetnju, pa eto govorim našim požarevljima, ako ih vidite, eto, pozdravite, kako primetite da neko priča. Pretpostavljam engleski jezik. Engleski je jezik komunikacije, jeste. Ali ako se otme nekome ka italijanskom, španski, prepoznate možda turski, eto, pozdravite ih da pokažete gostoprimstvo kojima se toliko hvalimo i koje nas odlikuje. Margareta, hvala puno na izvanom vremenu, još jednu čestitke za nagradu i za čitavu školu. Hvala i vama. Ja bih možda samo iskoristila ovu priliku da kažem da pored Erasmus projekata naša škola ima i projekat Partnerstvo za pravedno i kvalitetno obrazovanje. Tu smo mi jedna od tri fokus škole u Srbiji i to je projekat koji finansira Švajcarska fondacija Pestaloci. Samo bih naglasila da su naši učenici, 13 naših učenika i 2 nastavnika, sada, krajem septembra i početkom oktobra, boravili u dečijem selu u Trogenu u Švajcarskoj 15 dana i to su isto neka posebna i nezaboravna iskustva gde bi mogla cela jedna emisija da bude i vezana za to. Dakle, još jedan projekat vezan za ovaj... Da, to je nešto sasvim drugačije, ali tu smo bili sa decom iz Šapca, iz Prokuplja, jer su to tri grada u kojima se realizuje taj projekat, Partnerstvo za pravedno kvalitetno obrazovanje, i deca iz Moldavije su bila u istom trenutku sa našom decom. Ali to je posebna koncepcija projekta, tu deca mnogo rade samostalno i vode računa, dobiju kućice u kojima borave, koje moraju potpuno da održavaju, da sređuju, da peru sudove, da, jedan drugačiji pristup uz niz aktivnosti i niz radionica u toku dana. Ali i uživanje, tako. Da, direktorki ostaje papirologija. Da. I ekipi koja je uz nju, veliki pozdrav za sve u školi Sveti Sava, zaista, i eto, sve pohvale za sve ovo što hvala smo čuli. Hvala vam na svemu. A sigurni smo da to nije sve što se tiče škole Sveti Sava, ali bit će prilike, ponovo ćete biti naša gošća. Naša gošća danas bila je Margareta Sekulović, direktorka osnovne škole Sveti Sava u Požarevcu. Veliki pozdrav i za sve slušalce Hit radija, tačnije jutarnjeg nedremanja, ostanite uz Hit radiju i posle 10 sati do 10 sati nedremanja. Mi se u njemu vidimo i sutra od 7:30.